U reč stane više reči. Autor Vojkan Đurđević, stihove govori glumac Ljubivoje Bube Marković. Kad noć ne može da zaspi bez svetlog kvasca snova, prosejanog kroz korenje nebesa, kad u tvom krvotoku prenoćim odeven u atletsku majicu čistih želja i čitava planeta pod tvojim jezikom treperi zbog svetlosnog poljupca spuštenog na voljeni lik. Kad u mojim mislima tražiš mesto za petlju svoje svakodnevice, dok se u kapljicama tuge mehurići nade vezuju u kolo prohujali godina čekanja, kad čulom dodira dajemo odgovore na važna pitanja, jer imamo šta da kažemo, a nemamo reči. Kad nešto što samo sebe objašnjava i što neće proći sa tobom dolazi, biva uzrok neprozirnom plamenu u oku. Kad je reč prepuna poezije i u njoj sva čovečanska zlatoustost, kad u reč više ne može da stane ni jedna reč, jer je ispunjena svim nužnim rečima. Zbog tvoje opojne nejasnosti sažete u zapreminu mog srca. Kad kao dete ništa ne razumem, a sve primetim.